širom zemlje, pravoslavni vernici i Srpska pravoslavna crkva 19. januara obeležavaju Bogojavljenje, jedan od 15 najvećih verskih praznika u okviru kojeg se pliva za časni krst. Na Bogojavljenje običaj je da se u selu Grkinja u opštini Gadžin Han pripremaju pihtije. U skoro svakoj kući pihtije su obavezni deo ručka za ovaj praznik. Na ovaj dan tradicionalno se godinama unazad organizuje pihtijada na kojoj se domaćice nadmetaju u spremanju ovog tradicionalnog jela. Jedna od njih je Slavica Todorović koja nam je otkrila recept po kojem ona sprema. Pa to je mešavina ovog svinjske goveđe noge, sa nešto svinsko dodaš noge ili sirove ili suve, malo meso od butkice i to se samo je, što kažu, što su u kuvanju. U kuvanju i posle u soljenju. Neko bi rekao da je to možda teško. Pa nije teško. Kada treba da se taj odnos mesa i vode. Znači kad stavite količinu, trećina kad ostane, to je to. To je to, onda se razlije. Da, odvoji se meso od kostiju, čorba se procedi, onda se u ono meso stavi beo luka, poželjno je da se stavi malo više zbog arome, onda se to sve po tanjirima stavi i sipa ona vodica. Vi ste već probali jedne pihtije. Najao sam se. Jel da? Kakve su? Uglavnom su vrlo dobre pa i odlične, po mom ukusu. Ljudi ih prave, godinama to prave. Godinama se da ovde okupljaju i rade i afirmišu se. Ja kod kuće kad pravim pihtije, ja ili supruga, to su po mom ukusu. A ovde su pravljene za svačiji ukus. I lepo je to što je ovako. Jeste vi meštani Novog Sela? Iz Gadžinog Hana sam. Jel su u Gadžinom Hanu prave pihtije na današnji dan? Prave privatno, ne ovako kao što je pihtijada, ali ljudi prave. Ovde još uvek toga ima, mada nema materijala. Još jedan recept dobili smo od meštanke sela Grkinja Branke Marković. I ovo je tradicija u ovom selu, da se na današnji dan na Bogojavljenje prave pihtije. Da, da, prave se na današnji dan. Na današnji dan jede se i tako. I kakve su vaše pihtije? Šta je ono, koja je vaša tajna receptura? Nije nikakva tajna. Stavim koske, operem ono meso, onda stavim da se kuva. Kad se to sve skuva, izvadim meso i skidam ono meso. Onda vratim onu vodu, dodam one koske opet. Kuva se i dalje, dok ne počne da stavim u jednu tacnu. Probam ako se hvataju, onda stavim meso i nasipam i toliko. Stavi se beo luka i to je to. Nikakva tajna nema. Šta kaže ukućani, jesu dobre vaše pihtije? Dobre su, mnogo su lepe. Da sam donela, možda bi bile među najboljima. A zašto niste? Ste učestvovali? Nismo to do sada nikad učestvovali, ni muž, ni i tako nije tradicija od kraja. Ali eto, sledeća godina je tu, pa eto možete da... To snaja nekada, ko hoće, neka nastavi. Ovo selo tradicije se ne odriče, a po broju meštana i gostiju koji se na ovaj dan okupljaju na manifestaciji, reklo bi se da ih je iz godine u godinu sve više. Ovo je tradicionalna manifestacija. Da, tradicionalna i kamo sreće da to ostane i našem pokoljenju. Ovo samo mogu Srbi. I veoma je lepo održavati svoje tradicije i poštovati to. A na nama starima da to prenesemo deci. Jer koliko budemo mi pametni, toliko će nam i deca biti pametna. Danas ovde imamo izložene pihtije, imamo kuvanu rakiju. To je tradicija ovde u ovom selu da se na ovaj dan spremaju pihtije. Odnosno ne samo u ovom selu, u celoj Srbiji bi trebalo da Bogojavljenje spremati pihtije. Pa znate, u Zaplanju svako selo ima po neki običaj. Ovaj običaj u Grkinji je taj gde eto, pripremamo tu piht, takozvanu pihtijadu. I veoma lepa manifestacija, tako da treba da zadržimo mi sve to. Jel volite vi pihtije? Obožavam ih. Kakve treba da budu da bi bile najbolje? Pa znate, od recepata do recepata, ali ja imam svoj način koji pripremam i osnov dobro meso, normalno mora da ide tu jedna juneća, teleća, jedna nogica i kada se sve to lepo ukuva, ne može, normalno beli luk, da ne zaboravimo, to je, tako da
uvek prave sa tim, kako sam im je rekao, svinjska jedna nogica, teleća nogica, dobro suvo meso, beli luk, ne može da se omane. Ne može da se pogreši, jel da? Nikako, nikako. Posećujete redovno iz godine u godinu ovu manifestaciju? Skoro redovno, jer tu mi je blizu, rođen sam u Gažem Hanu, živeo godinama u Nišu i tako dalje, pa sam se vratio i dolazim, imam ovde poznanike ljude koji žive ovde i koji dolaze u Gažem Hanu. Ja sam sticajem okolnosti bio profesor jedne visoke poslovne škole, pa me ljudi po tome znaju. Ali i ovako privatno sam ljude i dolazim. Je li živi ova manifestacija? Mi vidimo da je ovde baš... Živi, pogotovo kad je lepo vreme, mada i kad je kiša, kad je a zimi 19. januar je kišovit i hladan. Međutim, sad ovo se okupe ljudi, ispričaju se i pojedu i popiju i ljute se što nisu na prvom mjestu za pivo. Sve po spisku. Svakome su svoje pihtije najbolje. Da, da. Mada oni hoće da su njima i njihovi i drugime najbolje. Ali treba ipak da se pošte neki red. Ovogodišnji domaćin pihtijade je Dragan Todorović. Biti domaćin u selu je nešto najbolje što možda da doživiš. Ja sam već drugi put domaćin. Koja je vaša obaveza bila danas? Moja obaveza da budem tu, da nesem malo hrane, malo piće, ljudi da se... I kažete da je to velika čast? Kako da ne, jesam. Najveća čast za jedno selo, to možda bude. Ovde se nalaze pihtije koje su spremale domaćice iz ovog sela? Da, iz ovog sela domaćice su spremale, iz takmičenja sad, to je to. Jel gotovo svaka kuća u ovom selu mora danas da ima pripremljene pihtije? Svaka kuća da priprema pihtije. I šta je po vama, koje su to po vama najbolje pihtije? Da, ja znam, nemam pojma koje su najbolje, ali... Kakve moraju da budu? Jel da budu malo čvršće, da imaju dosta belog luka, manje belog... Da budu malo čvršće, da imaju meso otprilike tako. Bez domaćina, ali i čelnika Narodne biblioteki u Gadžinom Hanu, koja je organizator manifestacije, pihtijada ne bi izgledala ovako. Ovo je bogojavljanje, tradicionalna kulturno-verska manifestacija koju održavamo svake godine. Organizator je Narodna biblioteka Branko Miljković iz Gadžinog Hana u saradnji sa mesnom zajednicom Grkinja, a pod pokroviteljstvom Skupštine opštine Gadžin Han. I ove godine održavamo takmičenje u izradi pihtija i grejene rakije. Tročlani žiri ocenjivao je pihtije, a kako su nam rekli, nijanse su presudile. Recite nam ime i prezime. Mirko Veličković, predsednik žirija. Recite mi, šta ste vi kao predsednik žirija gledali ovde? Kakve to treba da budu najbolje pihtije? Pa, prvenstveno smo gledali ukus, onda izgled spoljašnji i način na koji se seku. Znači strukturu tipa da kad se seku, da ne budu bez veze da se kidaju, da imaju ono, normalnu neku strukturu. I eventualno gustinu, ali u suštini je struktura najbitnija, izgled i ukus normalno, ukus je presudan. Slanoća, šmek, tako to. Pretpostavljam da se gleda i koja je to količina mesa koje imaju te pihtije. Pa dobro, da. Ali generalno sve imaju količinu mesa, to je već. U suštini su sve dobre, to su neke finese koje odlučuju, inače nema loših. Generalno nema loših, to je to. I šta će biti presudno u donošenju odluke, koje su najbolje pihtije? O, pa presudan je ukus, definitivno. Presudan je ukus, definitivno. To je to. A najbolje su pihtije jedne bake iz ovog sela, čija unuka nije krila oduševljenje zbog pobede. Baka je pravila pihtije cijelu noć i brat kao najmlađi član porodice doneo to ono takmičenje i eto, osvojili smo prvo mesto. Jel znaš koja je to njena receptura pa su njene pihtije bile najbolje? Jel učestvuješ uopšte, da kažem, kao neka vrsta ispomoći baki kada ih sprema? Pa iskreno ne, jedino što znam da ih kuva dugo, ostalo ništa ne znam, stvarno. A jel voliš da jedeš pihtije? Ne. Zašto? To nije hrana koju mladi baš najviše vole. Pa ne mora da znači brat jede, ali ja ne, u suštini nekako nije to to. Mlada si, još uvek ne učestvuješ možda u kuhinji, jel bi volela jednog dana da naučiš da spremaš pihtije koje važe za našu tradicionalnu hranu? Pa možda bih i voljela. Da vam sledim babu. Ali ima vremena za to. Ima, tako je.
Nakon pihtijade, u Gadžinom Hanu održano je plivanje za časni krst. Ovo je stari običaj da se u reku ili jezero baci krst, a mladići i devojke se takmiče ko će doplivati prvi i uhvatiti ga. Prema pravilu, treba da se pliva 33 metra, što simbolizuje broj godina koliko je imao Isus Hrist kada je razapet na krst. Ovo je druga godina kako se na brani Kutinske reke organizuje ova manifestacija. Takmičari su dolazili u ovo malo mesto gotovo iz cele Južne Srbije. Jedan od njih je bio i Nišlija David Ilić. Video sam prošle godine da se ovde organizuje plivanje za časni krst i dopalo mi se jer ovde imam vikendicu i stalno sam u Gadžinom Hanu i rešio sam da ove godine i ja probam da plivam. Prvi put plivam inače za časni krst i za sad mi se stvarno sviđa i organizacija i cela ova ekipa. Ovo je tradicija, svakako nije vreme kada se pliva, kada pričamo o temperaturi, ali opet s obzirom da je zima, možemo da kažemo i da je toplo. Jesi možda prišao do vode da pipneš kakva je? Bio sam do vode malo pre i realno topla je voda za ovo vreme godine i napolju je neverovatno toplo vreme. Često ulazim u Kutinsku reku i ume da bude dosta hladnija i vreme ume u ovom periodu da bude dosta hladnije, ali je sad veoma prijatno za plivanje. Šta očekuješ? Konkurencija je velika, bit će nešto, čini mi se, više od 20 takmičara, ali imaš neku vrstu treme? Nemam tremu, nije cilj ovdje konkurencija, izlazimo svi, čast je plivanje za časnim krstom, nema nikakve ni kompeticije ni konkurencije, plivamo svi zajedno da dođemo do krsta. Ipak, prvi do krsta doplivao je 40-godišnji Nišlija Marko Živković. Osjećaj je izvanredan, stvarno je zadovoljstvo biti deo ove tradicije i čestitao bi svim plivačima i svi smo pobednici na neki način samim tim što smo ušli danas na ovaj dan u vodu. Jeste sportista? Čim ne, se bavite? Mašinski sam inženjer, imam 40 godina. Da li vam je ovo prvi put da učestvujete? Ovde je prvi put. Prvi put na reci Kutine. Prošle godine sam plivao u Nišu na bazenu u Čajevi. Jeste se inače pripremali fizički? Ne, plivam rekreativno, kao što sam već u godinama senior, tako da to je to. Hoćete i kasnije da učestvujete u nekim drugim manifestacijama? Pa sigurno, sigurno. Ovo je tradicija koju bi svako preporučio da učestvuje i to je to. Izvanredan je osjećaj, zaista. 19-godišnjaci Duško i Ilije iz Niša nadmetali su se u plivanju za časni krst. Za njih je ovo jedinstveno iskustvo jer prvi put učestvuju. Nama je prvi put ovo danas. Je prvi put. Meni je bio san od detinjstva da zaplivam, ali ranije godina nisam zbog zdravstvenih problema, pa evo, ukazala mi se prilika. Evo, kako je bilo? Voda bila hladna, kakav je osjećaj? Pa samo na prvo je bilo hladno, dok smo malo ušli, dok smo se navikli na vodu. Poslije toga smo svi krenuli da plivamo, tako da je bilo okej. Ja sam iskreno očekivao malo hladniju vodu. Da, i adrenalin nas je povukao da okolo nismo osjećali. Jel vas možemo očekivati i naredne godine, da budete i narednih godina, da budete deo jedne ovakve tradicionalne manifestacije? Nadamo se nadalje da ćemo svake godine. Meštani Gadžinog Hana se nadaju da će ova manifestacija postati tradicionalna. Prošle godine mislim da je bila prva manifestacija, mislim da je ovo druga po redu. Biste volili da ovo postane tradicionalna manifestacija? Naravno, naravno, naravno. Mislim da će postati. Mislim da je već tradicionalno, da će trajati godinama. Jel se sećate prošle godine koliki je broj takmičara? Ove godine imamo nešto više od 20. Ove godine mislim da je 24, kako sam čuo. Prošle godine mislim da je bilo tako 15-ak. Što znači da se omasovilo, što je dobro svakako. Tu su i mladi naraštaji, je li bitno usađivati te tradicionalne vrednosti kroz ovakav vid? Naravno, naravno. Tradicija je veoma bitna, deo naše kulture treba da se neguje, da se poštuje i da se držimo tradicije. Ovo je lepo, kako bi se okupili ovde, da se bar nešto dešava u pozitivnom smislu, da ovo mesto malo oživi. Nažalost, da je to nekad u mojoj mladosti ovde bi bilo mnogo, mnogo više ljudi. Ali dobro bilo je i sada i mnogo učesnika i više ne... Svaka čas, svaka čas. Deca su odlična i smela i hrabra da ovako nešto urade.
tako da je vrlo lepa manifestacija i daj Bože da ih bude mnogo više i što se tiče kulture i što se tiče sporta. U Nišu se plivalo na bazenu sportskog centra Čair. 29-godišnji Strahinja Stanković prvi put je plivao i uspeo da prvi dopliva do krsta. Pobedu je posvetio svojoj tromesečnoj ćerki. Inače sam plivao 20 godina, ali nisam teo da se prijavljam iz pogrešnog razloga već kad osetim potrebu. Tako da želim novčani fond da doniram u humanitarne svrhe i zato sam se najviše prijavio. Jel znate kome? Fondacija Jezgro za pomoć porodici u sebi. Sve čestitke. Još jednom, Bog se javi. Istina se javi. I to isto meni. Da. Hvala puno. Srbi od davnina bogojavljenje slave veoma živopisno. Veruje se da se na taj dan u ponoć otvaraju nebesa i da se tada svaka želja može ispuniti. Na ovaj dan se osvećuje voda za koju se veruje da je lekovita i čudotvorna i naziva se bogojavljanska voda.